Autobusi javnogradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad od danas saobraćaju prema novom redu vožnje koji podrazumeva veći broj polazaka, usklađenih kako je saopšteno sa potrebama putnika u narednom periodu. Osim vremenskih korekcija, polazaka, novina i produženje trase linije 9A do nove COVID bolnice na Mišeluku. Kako bi javni prevoz do nove bolnice bio dostupniji zaposlenima i građanima, javnogradsko saobraćajno preduzeće je na ovoj liniji značajno povećao broj polazaka na 58 radnim danima, odnosno subotom na 46 i nedeljom na 32 polaska. Putnici se o novom redu vožnje mogu informisati putem sajta ovog preduzeća gspns.rs red voznje gradski, kao i na njihovim prodajnim mestima. Glavno bilo je